fantastični, krem namaz, La Bomba, eksplozija okusa, spoj kakaa i lješnjaka, idealan za doručak ili užinu. Probajte egzotične kombinacije odabrane samo za vas. La Bomba. Da ne potoniš na moru. Ja sam plivala sa šlaufom. Al se napuni u bazenu, voda i kupa se sa hladom. Šlauf je kad se pliva. Na panuku sam išla pa mama me je vodila. I srita išla. Imala sam i srit, al sam što je biba kod kuće bolesna. Šlauf je za kupanje u moru. Šlauf je ono što se pliva. To je da piva u vodi. Ne zna. Šlauf je ono kad neko ne zna da pliva, pa mala djeca to koriste kad se kupaju. Za plivanje. Pa par je samo što ima glavu ko patka. Na bazene. U bazen. Ma šlauf je to je. Šlauf je da ne ude, da duboko kad se negdje kupaš, da ne odeš duboko. Bombastični krem namaz, La Bomba, eksplozija okusa, spoj kakaa i lješnjaka, idealan za doručak ili užinu. Probajte egzotične kombinacije odabrane samo za vas. La Bomba.